Uzmi osmeh i daruj ga onome koga nikad nije imao. Uzmi zrak sunca i učini da odleti tamo gde vlada noć. Otkri život i pripovedaj o njemu onome koga ne može shvatiti. Uzmi nadu i živi u njenom svetlu. Uzmi dobrotu i daruj je onome ko ne zna darivati. Otkri ljubav i pokaži je čitavom svetu. Kada se pomene humanost, Bačkopalančani dobro znaju o čemu se govori. Kao i nebrojeno puta do sada i proteklog vikenda, ujedinjeni u želji da pomognu svojoj dvogodišnjoj sugrađanki Lenki Žutković, Bačkopalančani su pokazali koliko srce imaju. U akciju su se uključili brojni humanitarci. Na humanitarnom bazaru u subotu bilo je kolača, igračaka, cveća, raznih rukotvorina, dečjih crteža, fotografisanja na za to pripremljenom mestu ili na motociklima brojnih bajkera, sviralo se i pevalo za Lenku. Ništa nije imalo svoju cenu. Cena je bila dobrovoljni prilog za Lenkino lečenje. Na kraju u kutijama se našlo 909.388 dinara. U nedelju na ranču Udruženje jahača organizovalo je jahanje i druženje uz konje, gde je za 2 sata prikupljeno 34.140 dinara. Proteklog vikenda srca Bačkopalančana kucala su za malu Lenku. No tu nije i kraj. Humanitarne akcije se nastavljaju i dalje. U sredu 21. oktobra, pored priloga koji gosti restorana ostavljaju u postavljenu kutiju, sav prihod ostvaren tog dana restoran Olimp uplatit će za lečenje male Lenke. U četvrtak 22. oktobra u restoranu Tikvara biće organizovan humanitarni koncert. Pevaće Aleksandar Tomić Labud i Đina Damjanov. Naplaćivat ćemo cenu ulaza 500 dinara i sav prihod od ulaznica i sav promet te večeri ćemo da uplatimo za Lenkino bolje sutra. I koncert u restoranu Tikvara, kao i sve akcije za pomoć u lečenju male Lenke, biće organizovani u skladu sa preventivnim merama koje se preduzimaju u cilju sprečavanja širenja zaraze izazvane koronavirusom. Sva sredstva prikupljena te večeri biće usmerena na kupovinu lekova i neophodnih sredstava koja pomažu u lečenju male Lenke. Učini neko dobro delo, bez očekivanja i nagrade, siguran u znanju da jednog dana neko može da uradi to isto za tebe.